Svetski dan dece obolele od raka, 15. februar, Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka, NURDOR, tradicionalno će u više od 30 gradova i mesta širom Srbije obeležiti pod sloganom "I ja se borim". Zato što smo svedoci toga da ako svako od nas da neki svoj doprinos, onda možemo ostvariti našu misiju koja upravo glasi da svako dete u Srbiji ima pravo na najadekvatnije moguće lečenje i naravno na rehabilitaciju nakon završenog lečenja. U Novom Sadu će 15. februar NURDOR obeležiti na Trgu slobode od 12 časova. Znači, bit će prigodan program gde će naši posetioci moći naravno da uživaju u programu, bit će naši volonteri, štandovi sa promotivnim materijalom i u 13 časova ćemo pustiti balon podrške za sve superheroje koji se sada leče, ali i oni koji nisu više sa nama, kao što ste i vi spomenuli na početku emisije. I ono što je važno još da spomenem jeste da će te prilike naši posetioci i sugrađani biti u prilici da dobrovoljno daju krv na dve lokacije. Dobrovoljni davaoci krv će ovom prilikom moći da doniraju na Trgu slobode od 10 do 14, kao i u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine od 9 do 14 časova. Statistika negde pokazuje da od 100 ljudi koji mogu da daju krv, samo 3 osobe to i učini, a imamo podatak da zalihe krvi nisu dovoljne ni za jedan dan. Tako da je nekako važno da prepoznamo šta je to što svako od nas može da učini, a verujem da postoje ljudi koji mogu dobrovoljno da daju krv, pa nekako da ih motivišemo i senzibilišemo da i to jeste jedan vid podrške našim superherojima, jer to zasigurno utiče na sam proces lečenja. U Srbiji svakog dana jedno dete oboli od neke maligne bolesti. Skoro svake nedelje jedno izgubi bitku u borbi protiv nje, ali značajan broj mališana biva i izlečen. Svi ti mali heroji i njihove porodice, istakla je Teodorović, moraju da znaju da postoje razni načini i vidovi podrške koju svako od nas može da da kako bi taj proces lečenja bio što lakši i uspešniji.